Ekipa Glasa javnosti krenula je u posetu Vlasima, čija je magija proglašena za najjaču na svetu u 21. veku. Krenuli smo u selo Klokočevac, gde ćemo doći u posetu jednoj ženi koja će nas uputiti u sve što treba da znamo o tome. Stigli smo u Klokočevac da otkrijemo i prikažemo kako žive Vlasi. Stavi tu da se poznam bolje. I sad krsti se, šta ti želiš na tvoju želju? Dobro. Da li hoćeš nešto da se oženiš, ili hoćeš negdje da ideš, ili nešto si patio i tako. I krsti se ovako. I misli se. Kako ti pravo ime? Stefan. Kako? Stefan. Stefan. Da mi se pokaže, da mi se vidi za Stefan, za njegovu sreću i za njegovu budućnost. Šta je imao on na sebe i šta će da bude na njega? Je li možda je neko vezan, je li ima dušmani, je li nema, je li ima neki sud, je li što god ima on na sebe, da mi se pokaže, da mi se vidi u njegove karte. Ako nešto loše, da mi izađe crna. Ako nešto dobro i bit će neka svadba, da mi izađe crvena u levoj i u desnu za Stefana. Ajde, seći kao kad igraš karte tri puta. Lako. Nemoj da treseš, ajde, još. Ovo, još? Mhm. Koliko, tri puta? Tri puta. Sad možeš. Stefane, ti si sekund najprije vidio ovu kartu. Tu kartu nešto ti ide naobratno, ne idite nikako kako treba. Šta ti si ukrao? Meni šta si ukrao? Da. Pa ne znam. Neko iskupatile ili nešto i se osjećaš loše. Dobro. Ti si, majko da ti kažem, imala si i ženske, imala si i dobro, i imala si sve lepo, ali ne idete, jer nešto ti ide kao policija za tebe. Šta si bolestan? Ja? Pa ne znam, nisam. Jesi. Jesam? Jesi. Pa ne znam šta. Ti si vezan. Te vezao jedna ženska. Majka i ćerka. Dobro. I to znaš ko je? Kome si dala pare uzajam? Ja kome sam dao pare uzajam? Pa mislim dajem prijateljima, ali vraćaju. A nisu ti vratili iste pare? Pa. Zašto? Oni samo ti držu pare da ti uze sreću. Ne ide ti nikako, kako god ideš. Ko ti je bilo u kuću u posetu? Skorije vreme ili? Jo, skoro vreme i to ti su ukradili nešto. Šta si hteo nešto, neku kuću, jel imaš kuću, da kupiš, jel šta si imao? Kupio sam, da. Jesi kupio. U tu kuću, šta si našao? Pa ne znam, nisam ništa našao. Nijeste? Pa je. Imaš nešto kopano ispod tvoj prag? Pa možda. I ne ide ti nikako, nemaš poverenje. Imala si jednu devojku i ta devojka samo te koristila, a nije ti uopšte išlo ispod ruke. Dobro. I ta devojka, što ti voliš tu devojku, ne ide nikako. Tebi napravljeno u kuću. Dobro. Sud si imao. Sud? Pa nisam nešto, možda za prekršaj, za saobraćaj. Za neko auto ili za nešto. Si imao, evo ga, sud si imao. A ljubav, stvarno imaš ljubav i imaš sreću. Ti će da imaš 5 deca od tvoje rođenje, ako ih pustiš. Ali jedna devojka stvarno te mrzi, ali je voliš. Dobro.
gde će da dobiješ ovaj reč da ideš? I si mislio da ideš negdje? Pa imao sam prilike da idem, ali nisam otišao. To za inostranstvo? Da. A ićeš, ne da ne nećeš da ideš, ali ta devojka ti je tebi napravi je jedno u drugo ti napravi i te vezao. Evo se sećaš ovdje, te sećaš nešto. Da, se osjećam vezan, pa osjećam se da sam se ugojio. Pa možda... Nije, nije to. Ti si vezan. Dobro. Si vezan u tu devojku. Dobro. U orah. Ti sad mora da se otvoriš. Dobro. A znaš kako? Kako? To treba sa tri ribe da se otvoriš. Da ih guta žive. Sa tri ribe. Malecki ovako. Dobro. To se prebaja. I to će da ih gutaš. I to će te spasi. I odmah će se oženiš. Imaš sreću lepu. Lepu sreću imaš. I imat ćeš i deca i sve će da imaš. Dok god se ne otvoriš, neće da imaš ništa. Sve ti nazad ide, to da znaš. Da mi se pokaže, da mi se vidi za tebe, za tvoju sreću i za tvoju budućnost. Ako će se oženiš na brzinu i će se spasiš od ovo što ti imaš na sebe, da mi se pokaže, da mi se vidi na brzinu. Ako ne, opet, aj seći opet. Koliko? Opet tri puta. Aha, evo. Evo, vidi, još. Eto, imaš lepo, ovaj putovanje će ideš negde i će se vratiš. I će se vežeš, ali ova žena što tebi napravi, ima još jednog švalera. Ti je znaš ti ko je tam, ne? Pa mogu, pretpostavim. E? Ima švalera. Dobro. I samo te laže od dana do sutra. Dobro. Sve praviš, bit ćeš, imat ćeš i kuću, imat ćeš i sve. Ne praviš se, neće da imaš ništa. Uh-huh. Sve tako ima, od danas do sutra. I jedna dođe, od jedna ide i ne i sve će se otkinu od tebe. Neće, samo te prevari. Izvini što ti kažem. Okej, okay, okej. Okay. Ja, ona hoće samo da te prevari, da je budeš njen, a ona ide od švalera do švalera. Eto. I si se tuku sa njega ili si skačio na tebe? Pa nisam, nisam to radio. Ha? Nisam to radio. Nisi radio, ali on reši. On? Zbog nje. Da. Dobro. Hm? Evo ga, ima. Ali bit će tvoja, ova što ti misliš. Bit će tvoja, ali da se otvoriš. Ako se otvoriš sa ribu, imat ćeš i sreću, imaš i pare. Jesi, evo, vidi. Hm? Evo ti bolest. Imaš ga, te seći neki put preko leđa i odavde ti dođe neka šamućanje i sad čekaš taj odgovor da ideš. Da. Ova što ti voliš ima farbanu kosu crnu. Dobro. A ova samo te prevari. Šta ti puca po kuću? Šta puca? Puca po kuću nešto. Čaš. A? Čaš. Nisu čaše. Kako? To što je napravljeno. Kako puca? Ne razumijem. Ja? To puca. Puca u kuću kao ormani. Jeli čuješ nešto po kuću da ti hoda neko iza teba, a kad vidiš nema niko. Pa moguće, nisam primetio to. Nisi primetio, će da primetiš, će da vidiš. Jer to ti puca stalno i kad spavaš ti misli da ima neko po kuću, a to nema niko, samo to što je tebi napravljeno. Strah. Da, i ima strah u tebe. Pogledaj da se napraviš, idi gdje hoćeš ili neki put dođeš kod mene ili kako ti hoćeš, uglavno jel ti je ukrađeno i sa taj stvari ti pravi oni da ne ide i da se ne može da se oženiš. A će se oženiš, na brzinu poslije će se oženiš. Dobro. Ovaj odgovor će je primaš i čekaš odgovor, ićeš na put, da znaš što će da prođeš preko granicu. Znači idem preko. Ideš preko. Na brzinu. Samo moraš, molim te, da se napraviš. Staviš jedan nož, nosiš. Dobro. I nosiš jedan konac, ovako. Treba da meriš na vrata, u krst. Katanac sa tri ključeva. Drvenu
kašiku, onda i drvenu kašiku, bosiljak i staviš 9 puta vodu iz svoje usta u flašu i dodaješ posle da se napuni i to će da bude tvoj lek da se lečeš brzo i te 3 ribice. I ta drvena kašika treba da se buši i to preko tu rupu moraš da piješ odavde od mene, ti će se otvoriš odmah. Znam da se slima, ali ti kažem da znaš. Okej. Okay. Ajde još jednom da vidim. Još jednom. Eto. Kako se zove ta devojka? Evo je. Pa ne znam koji se tačno misli. No, ova sa crna kosa, što je farbana. A kako farbana? Farbana u neku drugu boju ili u crnu farbanu? U crnu boju, ja. Pa ne znam ko je, ne znam stvarno ko je. Če da osjetiš, čim stigneš će da osjetiš, ti izađe pre tebe. Ona? Aha. Kad se vratim sad? Da, eto, vidiš. Pare radiš, zaradiš, kako ti dođe, tako ti ode. Nemaš nikad kako ti treba. To. To je normalna stvar. Nije normalno, nego to si dao to nekome i ti drži te pare sa menstruaciju da nemaš nikad sreću. I obe te pare ti vrati nazad. Dobro. Ti ne mora da odgovaraš, ja znam da se zali, čuješ šta ti pričam. Čak, evo ti, to što ti se krali. Doći će u posetu pre tebe sad ova devojka odma i ovaj bolest što imaš na tebe da se lečiš. Ne lečiš se, teško će to bude. Još kad se poveže to na tebe, ne možeš da ideš po ženske. Razumeš? Okej, okay, razumem. Ja? Jer sve od malo idu sa tebe i odma prekinu, neće više dalje da idu. Imaš sreću, znaš koju sreću imaš? I imat ćeš još neku dobitak od neku familiju, još neku kuću. Uh-huh. Jer znaš, imaš nekoga? Pa ne znam, ali moguće. Ja, neko još naša... neko se nada u tvoju nadu. Da to bude tvoje. Od neki stari ljudi, to je ima tetka i neki ujak. Ali to su od bivše familije, nije baš blizu, malo daleko. Evo, dobit ćeš još jednu kuću, ako imaš tvoju kuću. Ja? Jel imaš veliku sreću? Znaš koju sreću imaš? Ne znam kako da ti kažem, će kao sam da ti prosipa preko glave. Moja sreća. Ja? Lepu sreću, imat ćeš i decu, sam ti rekla, 5 deca će da imaš od tvoje rođenje. Petoro. Ako petoro. Ako hoćeš ti pusti, ako ne. Lepo, pa to je najveće blago. Ne, to je lepo što imaš, kuću će da imaš, decu će da imaš, sreću će da imaš, samo moraš da se otvoriš i da tražiš svoju lek. Dobro. Ali 3 ribice male treba da ih gutaš. Ali to ne razumijem, kako se to radi? To se radi ovako, kad mi nosiš ovo što sam ti ja rekla tebi, nož, kašiku drvenu, onda nosiš meru od kuće, mi nosiš med, mi nosiš od 3 kace, 3 para, što ti vrati kusur, one male mince, što ti treba u med, staviš sve, i to ja ću ti pravim sa njima, ako hoćeš, ako ne, idi kod druga koliko imaš, to nije problem. Dobro. To će se napravi sve lepo i one ribice ti nosi žive da bude i onda ti će da ih popiješ žive. I to si otvoren odmah, čim na licu mjesto odmah se otvrće, pocrneš sve, se pocrveneš, ali odmah će se lečiš. Da ti ide sreća napred. Okay. Put imaš gdje god hoćeš da ideš posle. I pare će da imaš, zato nosiš ono što ti vrati sa 3 mjesta kad pazariš, 3 one... 3 različite prodavnice. Da, bome. I to mi nosiš to, jer to sve uzi i jednu majicu tvoju, što ti nosiš, treba da spavaš 9 dana u nju, ili staviš ispod jastuga i ništa više. I to je to, to se napravi na brzinu. Neću ti ništa tražit, samo hoću da te pozdravim. Eto to. Toliko od mene i od Boga.
Pa šta mislite, kakva je moja budućnost? Tvoju budućnost ti kažem. Ti ćeš se ženiš. Ti će da imaš pare, ti će da imaš posao, stvarno imaš možda u kupaniju, ali nije za tebe to. Nije za mene ovaj posao? Mm-mm. A šta mislite, kako? Imaćeš, imaš dobro posao i dobru zahvalu će da imaš, dobit ćeš lepo, jer ti nije ova tvoja, tvoj biro, kako se kaže, ovdje kod vas, nije ovo što si ti učio, nego drugo nešto ima i to će ti služiti na brzinu. Da. Jel to trebaš i poslije ću ti dajem Amajliju. Ja ću ti prenojem tvoje ime, Amajliju, ništa neću da ti tražim, samo hoću da te lečim. Evo tako ti kažem, pošto ste došli kod mene. Dobro, hvala. Ja ću ti kažem, ali je samo da mi pišeš tvoje ime, da je napravim tačno na ime tu Amajliju. Tako ne ide, nije dobro. I to ću ja pravim, to ide u lešnik unutra, ja bušim taj lešnik i stavim ja Amajliju unutra. Dobro. I onda ja uvijem u vosak. Dobro. I to nosiš uvijek kod tebe i ključ. Ključ? Od katana, da, od taj katana što ti mene nosiš. Da. E, to će da nosiš meni i ja ću te ozdravim kako god znam ja. Eto tako, pošto si tu kod mene i to. Ovo stvarno je, ovo jeste za vas, ali za mene, to je moj posao i gotovo. Pa dobro. Ja? Razumem. Evo to, ako imaš to za budućnost, ja ću te, ti spremim sve što god treba i ništa. Ali da staviš 9 zrna tamjan, ali nemoj tamjan od crkve, samo da mi stavljaš od drveća 9 one zrna unutra. Jer to onaj od crkve ima papamintu unutra i nije dobro. Ako staviš od drveća, negdje će nađeš na put ima onu borovinu. Mm-hmm. I ako neću tražim, ja idem ja tu gore isto, ali ja ne mogu da idem zato to. Da, da. Ja? I dođi kod mene, ja ću ti napravim, ništa neću da ti uzmem. U redu. Hvala. Eto, to mogu da ti kažem. I taj stavi ga sad, nemoj na gušu, nego da ga staviš ispod jastuka da vidiš šta će sanjaš. Taj lančić. Da ga ne vraćam sad na vrat? Ne na gušu, nego stavi ga u džep i kad spavaš, stavi ga ispod jastuka da vidiš šta će da sanjaš. Dobro. Ja, će da sanjaš, je li tu devojku, je li će da sanjaš, ko te bi napravio i tako. To je večeras da stavim? Aha, večeras, da. I da vidiš. Možda ne sanjaš odmah, ali sutradan možda. Ja. Jer znam, to je tvoja sreća što nosiš na gušu. Jeste. Ja? Da. I to, to je to, od mene sad. A sad ako hoće još neko da ih gledam, to je nije strašno. Evo. Dobar dan, dragice. Dobar dan. Kažite mi koliko dugo se vi bavite ovim poslom i koliko dugo gledate? Od, da vi kažem pravilno, od 72. Od kad sam već pošla u Austriju. A kako je došlo do toga da spoznate? Ba, zašto moja sekrva je bila vračarka. I evo tako, preko nje sam dobila ovo sve informacije, vidim kako ona radi i tako. I na kraju posle ona rekla, ajde da te učim da ti budeš, pošto nisi još venčana. I nisam bila onda venčana. I to pre venčanje ne možeš da uzmeš to. I ja sam i sanjala kad sam bila mala da to mogu da ja preuzem od moje sekrve. I tako je bilo i posle sam bili smo tu. Sa nju, ona nije znala srpski, ja sam znala srpski i bila sam je tulmak. I od toga sam naučila ja posle pojedne sve. I ona mene dala to i tako. A jel često dolaze ljudi kod vas? Kod nje je došlo, stvarno je došlo, jer ja sam otišla posle za Austriju. I tamo sam se posle naučila sa ženama, dođe žene kod mene, bacila sam i uve karte. I tako je išlo, pa se osjećuje od jednog od drugoga i sve ovako, ja nisam ni znala kad me snimaju ljudi, znaš, pa evo kao vi sad na stol i to je to. A šta postoji još osim karata, šta kako još može da se... Pa mogu evo ovako da spasim ako neko apsaleps, ako padne u nesvest, to mogu isto da spasim. Mogu da spasim, da opet to tako ljudi, da ih sastavim, ako oni se rastavu, jer hoće neka ljubav i to.
Ajde, ako neko aha. ima na sebe nešto teško, ja skinem to, isto tako, ali ne napravim nikome da umre, ne napravim nikome loše, samo za dobro. Evo to da znate. A sad se bavite u Austriji ovim isto? Ovako sa ribu, da otvorim muški, ženske, i tako i bacim i karte, i to. A kako znate da je neko recimo, pa, da pokaže, je nekome nešto loše? Pokaže mi karte. I u karte onda nađem sve. Ja. I to napravim sa katancima i tako, treba da se napravi, da se prebaja. Neki put koji imaju vreme, sedu odmah tu. Ako ne, dođe drugi dan pa uzimaju svoje stvari što ima i krenu dalje. I onda 9 dana terapiju imaju, piju vodu i se kadi. I sa to kađanje i sa tu vodu, onda oni se leću. I to ide na brzinu. A inače, kako to funkcioniše recimo sada, kad bi neko iz vaše porodice recimo isto želeo da se bavi time? Sa moju porodicu slabo imam, znaš ko je, slabo se primi od moju porodicu, ali se prima od mene za drugoga. Aha, znači ne mora da bude iz iste familije? Ne, ne mora. Se prebacuje recimo na nekog mlađeg, vi možete da prebacite ako on, da ga naučite recimo da radi. A to može, to Bog je da, to. Aha. I sad ako ja nisam više, ja sad krene je li snaja, je li moje unuke, je li imam 8 unuka. I sad ko hoće od njih, to ne preuzim, onda po noću, jer kad se rodi, onda je to, dođe njima to, da to dobije taj dar od mene. Uh-huh. Ja im kažem tamo kako ja znam i dobit će taj dar i gotovo. To je to. Ti se krstiš, ili da? Da. Onda ovdje ovako praviš tri da. Puta pa misli se šta imaš u tvojoj budućnost i šta ti voliš. Da mi dobro. Se pokaže, da mi se vidi za tebe, kako ti beše ime taći? Gradiša. Za Dragiša i za njegovu sreću i za njegovu budućnost. I što god ima na njega da mi se pokaže i šta je on patio i šta će da pati još. Ako nešto pati loše, da mi izađe crna. Ako nešto pati dobro i ima neku sreću dobru, da mi izađe crvena. Ajde, seći kao kad igraš karte tri puta. Mhm. Ajde, još jednom. Još jednom, aha, tri puta. Još jednom. Eto, vidiš, lijepo ti je zašlo. Jel? Super. Super. Vidi, Dragiš. Ti zašla jedna kuća. Dobro. To imaš rješenje, jel da je kupiš, jel da je prodaš. Dobro. Onda čekaš jedan odgovor. Uh-huh. Imaš jedan sud. Pismo. Ha? Pismo, da. Aha, to sud, odgovor. Imamo 100 sudova, stalo me duže za novine. Si bio negdje pa si to rešio, ali... Žandar. Da, žandar. Ovdje imaš jednu lepu sreću. Da se, šta je to? To je... Da se ženiš. Da se ženiš. Pa to mi kaži čovječe. To, dobro, to je važno. Ti kaži, to je, da se ženiš. Koja devojka? To imaš jednu lepo, stvarno si imao i devojke i žene i svake stvari si imao, ali nije išlo ali kako treba. Imao, ne, čekaj, nije išlo nikako kako treba. Tako je. Tako, sad imaš jedan ljubav. Evo ga, i da taj ljubav imaš poverenje u njega. Tako je. Ta žena što imaš, imaš poverenja. I imaš jednu mladu devu, ženu, ali jedna je bila, ali te batalilo, neće. Da. A bila je dobro. Da. Bila je dobro sa njom, ali ne brini. Bićeš opet i imaćeš jednu lepu sudbinu. Aha. I ta mlada će da bude tvoja sudbina. To će da bude sa crnu kosu jedna žena, dugačka kosa, ali mlada. Pa to je bitno. Da. Mlada bit će, ali da ti kažem, grada, nemoj da se ljutiš, tebe napravljeno. I zato ti tebe napusti i žene i sve. Mora da ideš, idi negdje, pa se vrati jednu vodu. Šta mi napravljeno? Da ti napravili, da ne sedu sa tebe žene, da ne volite malo pa te napustu.
I tako, pare imaš, ne da nemaš, ali kako dođu, tako odu, nema je. A pare za to služe, da idu? Ne, kako ne? Ima čovjek ko ima para puno, vidi, jedan dušman imaš, ko te mrzi toliko? Pa ima uvijek. Eto, to te mrzi, strašno te mrzi. Ali taj na kraju tamo, da. Eto, to te mrzi, ali imaš nešto krađu, su ti ukrali nešto. Neka žena ti uzeli i to drži sad sa mestolaciju da ne ide ti nikako. Meni kako je gleda... Šta mi ukrali ćeš? Nešto mi ukrali? Ne, ti uzeli, ti si vezan. Jel si? Jeste, vezan. Pa dobro, će sad vežimo? Da, može, ali sa ribu. Da. Sa ribu, da. Sa živu ribu mora da je gutaš. Au, to je teško. Pa nije teško, to na brzinu ide. Uf. Ne, to je ide brzo. Jer i bit će ti dobro, jer zašto ova žena sa crvena kosa što je farbana, ta ona tebe nema, sad ima drugi, neki čića, ali i zato tebe vezali da nemaš više sa nikakvu poslu. Jer ne bi trebalo da se čuje to. Da. Jer ima ove... Nek se čuje, nema veze. Ako, ima veze, ja. Eto, neki nema ništa. Evo tvoje bolest, tvoje bolest. I ti se otvoriš ovdje. Ali tamo na kraju, na kraju. Nije, ako, evo, a ovdje ti lepo izaš, dobro, pusti ovdje. Sad je budućnost lepa, prvo ovo što će mi bude lepo. Ja, će ti bude lepo, ali idi da se odvežeš. Dobro. A sa ribu teško, ja neće da... Ne mogu to. Ovako malecki. Ne mogu da izdržim to. Ako ne možeš, će pokušamo drugčije. Aj drugčije ne. Drugčije, će pokušamo. Gdje će ribu da gutam, čoveče? O ne, boj se, nisi ti prvi, nisi ni zadnji. Ne znaš ti koliko... Plaši me to. Nije, boj se. Živu ribu da gutam, nema šanse. Ne mogu ja to. Če napravimo drugčije. Ajde. Ajde, će te otvorimo sa konci. Tri puta. Eto. Dobit ćeš toliko para. Uf. Ozbiljno, vidi. Toliko para će da imaš. I će da kupiš ovo što ti imaš namjeru. Što imam namjeru? Da. Dobro. Evo, to će da kupiš, poverenje ima. Evo to, od neki stari čovjek to će kupiš. Aha, bravo. Knjige kupujemo stari čovjek. Eto, imaš to lepo. Da, bravo. Tako, i tu će da imaš ovu žensku. Ova ženska strašno te voli. Lepo, da. Ja, strašno te voli. I to će bude tvoja sudbina. Neće da ima druge. Ne mora više. Odlično, ovo je super. Ovo je super, da, bravo. Eto, to ti kažem, i to ti se imaš lepo, i samo od sad te čeka. Super. To da znaš. Eto, to će čeka, ali napravi si jednu vodicu. Ali kako ja znam, drugčeo. I sad ću ti dajem, ali ne mora niko jednu amajliju da staviš kod tebe, da ti voli više žene. Može. Čekaj, stani malo. Da ne vidi ona. Sad ću da otvorim ja to, da ne. Da. Ne, ne mogu da uđem tamo. Da. Bane! Neka, dobro je. Nema veze. U redu. Mogu ja malo da skrolim? Da. E, čuvaj. Ovo, bravo. Čuvaj. I ti, bravo. Da, iz mene. Da, čuvaj. To ću održiti. Žep, te god ideš. Ali čuvajte se da ne sedi preko nje. Onda će se žuži, jer ona je u lešniku unutra. Da, da. I ubijena. Može ovdje. Može, te hoćeš, samo stavi kod vas. A posle kad dođeš, ja ću ti... To je da me vole želi. I za koliko dolazim ponovo? Kad ti hoćeš? Jer i oni dođu isto. Da, dolazimo svi za 20 dana. A mislim da sam toliko tu. Pa gdje ćemo da... Evo, ja ću da idem gore, znaš što... Ne, imaš ti sad da radiš, ovdje ima da bude posla koliko hoćeš. Bili smo u poseti Dragici Mihajlović, koja se bavi vlaškom magijom i koja ima sina Dragana, kome je pomogla da se oženi 42 puta, od toga 15 zvanično. Okay, I'm
su selo Klokočevac, tako se kaže, Klokočevac, ja. Klokočevac, da, blizu Majdan, između Majdanpeka i Donjeg Milanovca, Donji Milanovac, jedan vrlo neobičan čovjek, sedi s nama, Dragan Mihajlović Hajzla, svi ga znaju Hajzla, od Negotina do Požareca. Do Požareca i Niša. I u Beogradu ga mnogi znaju. Baš tako. E, Hajzla je poznat po tome što se... Hajzla se ženio 42 puta. Zvanično. Nezvanično 42 puta. Nezvanično je 42, a zvanično je... 15 puta. 15 puta. Ali ono što krije možda i 52 puta. To neću da otkrijemo. Kad si se prvi put oženio, Hajzla? Prvi put sam ženio u 18. godini sa Švabicom. Ovo, brate, zakasnio si. Sa 18. Sa 18 prvi put. Ja očekivao sa 13. Ne. Sa 18 godina sa Švabicom. Dobro. Bravo, sad sa posljednjom ženom. Sa posljednjom ženom, mlađa od mene 20 godina. Ona iz sela Luke, kod Bora. Luka? Luka, ja kod Bora. I u 14 godina smo u braku. Zove se Sanela, imaš dete i to sve. Da, imamo čerkicu s njom od 12 godina. A sa prvom godina. Imaš troje djece? Sa prvom ženom imam sina što mi je na fakultetu u Americi sa Švabicom. A sa ostalom drugom ženom, venčanom, šta drugom? Ili petom, sa drugom? Ili petom kojem imam dve čerki sina. A sa četvrtom ženom imam čerkice, ona mi u Švajcarsku. Čekaj, koliko ukupno to čerkice i sinovi? Četiri... Sad ti nabrajaš što ima prosje cijela emisija. Četiri čerke i dva četiri sina. Četiri sina, koliko? Ne, četiri sina, četiri čerke i dva sina. Ova u Boru što treba se porodi sutra? To mi je najstarija čerka. Dobro. Kako zove? Kristina. Kristina. A koja vam je neka najzanimljivija ovaj stvar koju ste uradili? Najzanimljivija mi je stvar kad sam ukrao ženu sa svadbe. To mi je... To ja sanjam. Ja sanjam to da mi se desi. Bila je svadba. Mladu. Mladu ne ženu, mladu si ukrao. Mladu sam ukrao sa svadbe. To mi je najdraža žena bila. A taj i kako brat se zvala ta žena? Koliko ste opstali? Jasmina je bila, a bio sam s njom 15 dana. Samo? Samo 15 dana. A gdje je bila svadba? A svadba je bila u Negotinu. U koji restoranu, kafanu? Nije to bilo, Baraci. Baraka, ciganska svadba. To je romska svadba bila. Gosti, 500 gosti bilo. Ja ukradem mladu u Belo. U onoj Beloj Haljini. U Beloj Haljini, ja. Venčanici. U Venčanicu krade mi. Odakle je bila mlada? Mlada je bila iz Negotina. Kako, nosio si je? Ne, ona je ušla, ne, ona je ušla u kolima i normalno krenuo sam s njom i to je to. Pa, kako ušla u kolima? Pozvao si valjda? Pozvao sam je, normalno. Pa, bila neka priča, ono kako? Pa pre toga je bila priča da ona nije volila tog svog momka ili muža. Da. I ništa. Za malo. Mladoženju. Mladoženju nije volila i onda rekao ja tu. Sad si ti bio gost ili kum? Ja sam bio gost te svadbe i preko moje sestre smo se upoznali. I do uveću ja sam pobjegao s njom, ništa drugo. Malu priču i to je to bilo. Imate neku omiljenu ženu da vam se izdvaja od tih 42? Omiljena mi je sad za vas zadnja, niko drugi. Pa to sad moraš zapričati na televiziji. Ma dobro. Znaš što će gleda. Dobro, ali tako je. A stvarno ti omiljena? Pa lepa sam. Sanela lepa. Ma nema. Kako si našao Sanelu ovoj zadnju? Sanelu... Kako si smirio, čovječe? Sa Sanelom sam pre toga išao sa jednom profesorkom. Hemiju. Iz Bora, ne, profesorka, nemam pojma što je predala srpski. Srpski predala je i ništa u nas ne družilo, ja je upoznan sa Nelu i tako ja krenem sedim u kola, ko će da sudeš po mene. I to je bilo sve. Kratko i jasno. Baš tako. 1, 2, 3. Na I ona šta kaže, hoće? Ona prvo se nečekala, pa onda drugi put pristala i ja je prošla sam. Dobro, ali kaže ona, kaže vaša žena da znate kako da priđete devojci i da imate priču. U svakom to mora da imate lepu priču. Da ste šarmantni, da nisi cicija. Ti imaš priče ili lepe oči? Da nisi cicija, da si kavaljer prema ženskama, to je najbitnije. Ostalo sve. Imaš priču ili lepe oči? I lepe oči priču imam za njih. Ja sam čuo da se žene na tebe na lepe oči. Ne, lepe se na pare. Na pare? Na kak? Ne, na pare, ne, zezbam se. Da. Šta mi se, da. Znači, samo ženama lepo pažu pridati ništa drugo. I znati što treba njima reći. Priči lepo, pohvalite žena i ništa drugo. A misliš da si malo preterao sa tim 42 ili da očetaraš još do 50? Pa do 50, 55 teraš još. Pa nemoj sam nela da nas pobije sve ovde. A, nismo se venčali još. A? Nismo venčani. Kako niste imate dete od... A dete je deto. Dete, ne 14 godina. 14, da. Kako zovemo? Da, mala. Anabela. Anabela. Anabela, lepo. I tako. Pa nemoj više, brate. Pa vreme ti je da se smiriš, čovječe. Pa dobro, ali sad kad se oženi sa njom, to će da bude... To je zadnje. Pa da. To sam ženio, to je priča.
Jo, meni se čini da je to to. Čekaj, ovo je sin kakav je iz ovoj... To mi je sin iz petog i šestog braka, nemam pojma koji, ali ja sam... Nemaš pojma koji? Kako zove, Aleksa? Aleksa mi, on je ovdje sa mnom. On je super dečko, samo voli da slupa auto ponekad. Samo toliko ništa. Kad je slupao zadnji? Preključe. Kad sam je slupao? Prije neki dan. Dobro, nije mnogo. Bada šta me briga. A sam ženio Aleksa? Bio ženjen u kravo mladu isto, kod tatine stvari isto. Eto, ne pada kruške ispod... I više nije oženjen. Ne pada kruške ispod jabuke. Bio oženjen prošle godine, stvari nije bio oženjen, nego prosio mladu i treba bude svadba, nekih 500 gosti, a prija mi je rekla 200 gosti, onda mi je rekla kad na 500 gosti. Jao, i Salaša prija. I Salaša, da. Pa si bio, da. Da, bio sam na sami. I onda on kaže, ja mu kažem, dobro, pići kad ti je mater, si ti pipo mladu. Tako si mu rekao. Da, baš tako. Jesam. Pa šta čekaj više, i ništa u kolima, i nema svadbe, nema ništa. A prija dobila... To si ti kriviš. A prija dobila na kraju... Prija dobila, a ti si kriviš za što nije bila svadba. Baš tako. Evo Čale kakav je. Ne, on je kriv. Evo, on kaže kakav je Čale, loš. I tako. Što su to radili? A samo jedna svadba njemu bila. Dobro, on ima vremena. Ne, nije svadba bila, jer treba da bude svadba. Nije bila, že. Aha. A dobro, samo jedna trebala da bude. Da, i onda dogodili smo sve oko svadbe. Prvo 200 gosti, onda prija mi traži 500 gosti da ima na zvanice. Ta svadba bi me koštala negdje oko 50-100.000 eura, bi me koštala u Austriju gore. Bi ga koštala, ali... Bi me koštala. Ja ga pitam, dobre sine, da li si spao ti sa ovom mladom? Nisi. Sa ovom devojkom? Ne, ja rekao, jesam. Pa može da pobegne s njom? Samo ti kaži, da ili ne? Gde da bega, brate? Ništa, on je uzao mladu, pobegao s njom za Austriju, za Hrvatsku, na more. I to je to bilo. I? Vratila si s Hrvatskom? Ma, posle mjesec dana je vratio nazad. Pa gde je sada? U autu gdje je pobjeg. Ne možda se vraćati na tako mlada mre čovječe, kad se oženiš da vraćaš nazad. Gotovo je. Nije se oženio. Samo ciganska poslova, ne zajebavaj čovječe. Nije to ciganska, to je... Srpska poslova. Zato što prija je htjela 500 gosti. Htjela. A prija je? A prija je nomke. Kaj je Beše? Kako zove prija? Kako bi zove na to ja? Ne znam nijako zove. Cigaj, ovo je Salaša bre. A, Marija, Marija. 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 A, jel imate vi još dece? Imam i sin u fakultetu sad. A ne, mislim, možda za koje ne znate. Čerka se porađa za koji da, a da, za koju ne znaš. Ovaj sin mi nije na moje prezime. Djecu za koju ne znaš, alo. Pa ne znam, možda imaš dvoje. A ti se javljaju na ulici, kažu, alo, ti si moj Čale. Liči na mene, liči na mene. Koliko ima? Pa ne znam, koje troje, možda još ima. U tu okolini Bora ili... Ovdje Milanovac. Ili Požarovac. Milanovac. Dok si su, Milanovac, Bora i to, Bajde Peki. Milanovac, Negotin. A Požarevac nisi? Nisam, tamo je bilo daleko. Ako otkrijemo neku Požarevcu, javit ćemo. Da. I tako, to su bile, to je... Pa lepo je, da. Pa lepo je. Šta ćemo dalje? Dalje ćemo sad na večeru, na ručak idemo. Nalazimo se u selu Miroč kod bunara Marka Kraljevića i vile Ravioile. Ovdje smo sa Draganom. Pa da nastavimo priču od malo pre. Šta možete da mi kažete još o tome, recimo, koja vam je žena bila najdraža i da li imate nekog da izdvojite da bi je vratili? Ha, to je malo teško pitanje. Možda bi vratio treću ženu. Venčinu što ima djece s njom, ali to je pitanje. Pa dobro, sad ovako hipotetički pričamo možda. Možda bi nju, ali ne bi. Ipak, ipak s ovom ženom je mnogo bolje. Em je mlađa, em da ima djecu s njom i tako. A jel možete recimo da se setite da nabrojite žene sa kojima ste se zvanično venčali? Ha, mogu bi, ali je mnogo teško. Mnogo teško. To su žene udate, sada imaju svoju porodicu. Ne bih hteo praviti njima problema, možda da... Prvi ovako, da li vi možete da se setite? Pa, bile su mnogo Sanela i Jelene, bile Mire, onda bile su Jadranke i tako, to su naša srpska imena. Bile su Švabice, bili su dosta... I tako, to su vaške imena dosta je bilo.
Ja se neka ovako izdvojila kao domaćica? Sve su bile domaćice. A posebno? Posebno je Sanela najbolja domaćica. Nema takvih, nisu bile. Šta je na to, su najlepše, žene su bile mnogo lepe. Volao sam najviše da rasturim brakove policajcima i oženiti njihove žene. A bilo je i toga? Najmanje 20. Žena se rasturio porodice i tako. Ja tu su bile makom žene od policajca. A evo tu je vila. Evo tu je sad i vila, Ravioila. A šta možete da nam kažete evo o ovom kraju recimo? Znate kako, Miroć je velika planina, preko leta ima dosta ljudi, ima prvi maj uranak ovde, možda ima preko 2000-3000 ljudi. Dolaze ljudi često ovde da posle? Ljudi na ovoj planini dolazi često, dolazi u kafanu Miroćana dolazu. I tako, to su dešavanja ovde. A najveća atrakcija je prvi maj uranak je ovde, koje preko 2000 ljudi ima, šatori, pečenje jelnića, prasića i tako. A čitali smo da je recimo ovde smanjen broj turista koji dolaze. Ne, u posljednje vreme, u vreme korone, najviše turista ovde sad na Miroću dolazu. Jer od kad je spojen put Brza Palanka Miroć, onda Donji Milanovac Miroć preko planine i sad ima dosta turista ima. A zbog, recimo, nekog straha od kao vlaške magije i toga, to je baš bio neki podatak da je kao zbog toga smanjen broj turista koji dolaze? Pa znate kako, vlaška magija je, postoji recimo i treba verovati u tome. Jedna od tih bila je moja majka i baba bila. Zahvaljujući njima sam ja dosta devojka upoznao i više puta bio ženjen. Zato ne pamtim ni brojeve njihove žena. A mislite da su majka i baka tu imale nekog udela? Pa najviše baka mi je imala udela u tome i tako. Jesu još nekom pomogle recimo da se oženi? Mnogo, mnogo ljudima pomogli. Mogu dođe. Dan dana dolazu kod moje majke ljudi iz svih krajeva Srbije dolazu. Čak ih inostranstva dolazu. Dosta manje dolazu inostranstva. Zbog ove korone i načera nije. Su mnogo došli. Dobro, to samo znači da ljudi ne plaše toliko toga, dođu i po pomoć. Pa normalno, svako traži pomoć. Da bi se ljudi oženili ili devojke udale, najviše dolaze devojke da se udaju. To kažu imaju i tako. Jedan od njih je bio i moj brat, Gradimir. Došao je kod moje majke. Došao je kod moje majke da bi upoznao neku lepu devojku iz Beograda i dan danas je s njome. Ko mu je pomogla?